Obračun iznad Crnog mora. Ruski Suhoj 27 protiv 3 britanska ratna aviona, dva Tajfina i RC-135. 24. jula ruska sredstva kontrole vazdušnog prostora nad Crnim morem otkrila su vazdušne ciljeve koji se približavaju državnoj granici Ruske federacije. Kako bi sprečili narušavanje državne granice Ruske federacije, lovac Suhoj 27 dežurne snage protiv vazdušne odbrane su bile dežurne. Posada Suhoja identifikovala je vazdušne mete kao strateški izviđački avion RC-135 i dva lovca Tajfun. Kako su se približili, skrenuli su u drugom pravcu. Ruski avion se bezbedno vratio na matični aerodrom. Sprečeno je narušavanje državne granice. Odeljenje je navelo da je let Suhoja 27 izveden u strogom skladu sa međunarodnim pravilima. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.